Emisije Assalamu alaikum, pratite ramazanski program portala A1. Moje ime je Enes Radetinac i danas imamo i tekako zanimljiv program kada je u pitanju druženje sa vama. Mi očigledno preferiramo teme koje su i tekako zanimljive i one teme koje vi tražite, zato smo doveli pravog gosta kako bi razgovarali i o tekako bitnim temama. Ono što ću na samom početku reći da je sa nama jedan lekar, a u pitanju je ginekolog koji će pričati o tome šta smeju, šta ne smeju trudnice, porodilje i o mnogim drugim temama, a isto i svima vama ostavlja mogućnost da putem naše Facebook stranice možete našem doktoru postavljati pitanje. Ja ću ga sada predstaviti, u pitanju je Mirza Šašić, dobrodošao. Dobro. Evo prvo pitanje za tebe. Kako možeš da postiš, kako ide Ramazan, kako ide ove godine, obzirom da smo prošle godine svi bili u koroni, da ništa nije bilo isto, kako tebi izgleda ovaj Ramazan kada ga uporedimo sa prošlom godinom? Pa iskreno, pravo je osveženje u odnosu na, mogu kažem, prethodne dva, znate u kakvim smo uslovima bili pretprošle i prošle godine, tako da s te strane sigurno su bolji uslovi i bolja atmosfera, nije bilo turobno kao pre dve godine, sećate sigurnog zatvaranja policijskog časa, tako da, radno uglavnom. A da li si spreman ti da danas odgovaraš na sva pitanja koja mi imamo da ti postavimo? Jesam, naravno. Drago mi je što si došao i što se odazvao na naš poziv, obzirom da su mnoge gledateljke posebno pitale porodilje i trudnice, imaju mnogo pitanja, pa imamo mnogo toga, ali pre nego što počnemo razgovor sa tobom, tu je naravno i naša koleginica Amela, koja će nam reći nešto više o našem sponzoru. Naš generalni sponzor je Modern Stan Invest, tako da niko bolje ne može predstaviti naše sponzore od moja koleginica Amela. Tako da, Amela, šta predstavljamo danas? Koju zgradu? Modern Stan Invest predstavlja novi stambeno-poslovni objekat Kosančićeva, koji se nalazi u Kosančićevoj ulici i ulici Srđana Stojovića u neposrednoj blizini gradskog stadiona, škole, bolnice i parka. Okružen je svim sadržajima koji čine inspirativan i ispunjen život. Nude svakako 176 stanova u 4 odvojene lamele, 184 garažna mesta na 3 nivova, 95 ostava, preko 700 metara kvadratnih poslovnog prostora, privatno dečije igralište. Stambeno-poslovni objekat Kosančićeva pruža budućim stanarima život daleko od gužve, nedaleko od centra, izuzetan komfor i veliki izbor tipova stanova. A kompletnu ponudu svakako možete pogledati na sajtu www.modernstaninvest.com ili putem telefona 066 8844 659. Evo toliko sad o našem generalnom sponzoru. Ono što ću ja još reći jeste da ćemo i danas pokušati da dodelimo mobilni telefon, ali sve zavisi da li ćete vi znati da odgovorite na postavljeno pitanje. Moj savjet je da pratite naše sponzore kada kasnije budemo pustili, oni koji su vam čestitali Ramazan. Naravno, pored ove nagrade imamo još mnogo nagrada danas, tako da budite uz nas. Evo ja odmah da pitam doktora. Evo da krenemo prvo od trudnica. Svi, verovatno, evo ja ću da pitam, pošto postoje dileme kada su sa verske strane u pitanju da li trudnica treba da posti, da li ne. A kako je to sa medicinske strane i sa strane ginekologa? Da li vi savjetujete vašim trudnicama da posti za vreme meseca Ramazana? Pa to mi u prethodni, možda, ajde da kažem, nekih 15-20 dana, najčešće pitanje bilo i pre početka Ramazana i sad u toku Ramazana. Znate kako, tu imaju ta dva aspekta, medicinski i verski, sa stanovišta islama, sem naravno putnicima, bolesnim ljudima, i tu naravno s jedne strane mogu da spadaju trudnice i dojilje, zato što zavisi naravno kako je njihovo stanje organizma, a s druge strane ako su one sposobne, ako mogu da podnesu taj post, zašto da ne, tako da sam ja u skladu sa tim, ja im kažem možete, ali s jedne strane ima to opravdanje, zato što ja lahnem, kao što se kaže u jednom ajetu, Allah želi da nam olakša, a ne da ne poteškoće da da, tako i kroz taj post u stvari hoće da olakša, a ne ako nekom ne prija post, bilo da je trudnica ili recimo dojilja, onda taj post treba da prekine, ako može da iznese taj post bez ikakvih problema, onda rado savjetujem. E da, upravo to ono što ću ja da pitam, na primjer, ukoliko je trudnica se osjeća dobro, da li taj post, odnosno što, pošto generalno znate da svi govorimo o tome da trudnica mora puno da jede, jedi za dvoje, jedi za troje, da li to što trudnica neće jesti od sufura do iftara može naškoditi plodu? Pa iskreno da vam kažem, tu postoji određeni unos i mikro i makronutrijenata, sad ja da približim to
narodski rečeno, postoji određena količina hrane, odnosno ugljenih hidrata, masti, proteina koje treba da se unose u roku 24 sata. Sad neće da napravi problem, recimo, kod zdravih trudnica koji, recimo, nemaju problema sa šećerom, sa pritiskom, nemaju komorbiditeta, odnosno udruženih oboljenja, kod njih neće da napravi problem. Ali kod trudnica koji imaju nekih problema, odnosno u anamnezi, imaju opterećenu anamnezu, onda ne bi trebalo da podnesu taj post, jer čim im nije loše, nema potrebe da sebe izlažu tome. A kakva je stvar sa porodiljama, odnosno dojiljama? Sa dojiljama, pa ista je stvar. Može, preporučuje se da ne poste, pošto kod njih iskreno toku je takozvano stanje nakon porođaja, odnosno lohije, 40 dana čišćenje materice, tako da s te strane one svakako nisu s jedne strane sposobne za post. Nije, odnosno, mogu, ali im se taj post ne prima, pošto uslovno rečeno nisu čiste, da tako kažem, eto. Eto, otkrili smo i sa medicinske strane kako to izgleda, pošto smo pre neki dan imali i predstavnika islamske zajednice u Srbiji, gde su nam oni rekli sa verske strane kako to izgleda. Hajde malo da pitam, pošto ste vi ginekolog i radite u bolnici, je li imate neku anegdotu? Šta je ono najčešće što su vas pitale vaše pacijentkinja, bilo vam je neobično? Je li ima nešto što jeste za... Ima, ali nije možda sad baš za ovaj deo programa, ima. Ima ti stvari, ima nekako. Je li ostanete nekad bez teksta? Dešava se da se ostane bez teksta. Dešava se. Koliko je bitno, evo kad smo već kod toga, da koliko je bitno, ajde da pričamo uopšte i o trudnicama i porodiljama, šta je ono, šta je, kad smo već rekli, ako trudnica posti ili porodilja, sve jedno, šta one smeju kada je iftar u pitanju da jedu, koje greške najčešće trudnici i porodilje prave, a možda ne bi trebalo da prave da bi njima bilo lakše da izdrže posti? Pa treba da se unosi pre svega dovoljno tečnosti, od 2 litra pa na više, logično da organizam ne bi dehidrirao samim tim zato što su potrebe bebe pogotovo vezano i u ovim uslovima posta su isto povećane i kako trudnoća ide napred, tako isto vezano i recimo i za gvožđe, za minerale, za vitamine, te potrebe sve veće i kod majke i kod deteta, tako da s te strane treba da počne od unosa tečnosti, zatim ugljenih hidrata, treba recimo 55 do 75% treba unosa da čine ugljenih hidrati. Ugljeni hidrati su, dakle, žitarice, proizvodi od brašna, najčešće bi trebalo integralno, znači da su integralni proizvodi od brašna, mahunarke, krompir, onda što se tiče tih proteina, trebalo bi da se unose postna mesa, riba da se unosi, mlečni proizvodi i mleko, znači sa manjim, sa što manjim procentom masti, i da ne nabranjam sad dalje, mislim, možemo taj neki dnevni unos kasnije, kalorični, da istaknemo. Vidim da i Amel ima puno pitanja, pa hoću li da pustim Amelu, ili evo ja još jednom, pa onda možeš ti. Šta je ono što najviše prave greške trudnice kad treba da se iftare? Šta je ono čime bi trebalo ili kao i svi mi moramo da pazimo s čime treba da se iftarimo? Da li oni imaju neki poseban režim ishrane u smislu šta treba iftariti da bi to bilo dobro za njih ili je kao i kod i ostalih ljudi? Pa znate kako, treba samo da se vodi računa, ono što smo pričali, ako je recimo propisana neka vrsta u skladu sa njihovim zdravstvenim stanjem neslane dijete, ako je zdrava, onda može isto kao i mi bukvalno da se ponaša, da iftari normalno. Znači, poznato i hurme da imaju to lekovito, odnosno nije lekovito, nego sa medicinskog aspekta dejstvo, zato što imaju u sebi oksitocin, to je, dakle, hormon koji utiče na lakše, da kažem, da se materica skuplja, odnosno da se krene sa porođajem. To je hormon koji inače mi dajemo kad treba da se pokrene porođaj, a ima ga u hurmama i preporučuje se ta dnevna doza, recimo 6 hurmi dnevno, da bi se uslovno rečeno pokrenuo porođaj, da bi se bukvalno trudnoća iznala na pravi način. To je preporučena doza, čak imaju neke istraživanja koje kažu da trudnice koje su uzimale u toku zadnjeg meseca, pogotovo u 9. mesecu, koje su uzimale tu preporučenu dnevnu dozu hurmi, da su se lakše porađale i da je porođaj protekao bolje nego kod trudnice koje to nisu radile. Evo, ja ne znam da li je to u pitanju kod moje supruge, ali izgleda da jeste, ona se hvali za te hurme i onda, evo, sigurno jeste tako. Amela, hoćeš li ti sad da pitaš? Možda je malo kasnije. Možda kasnije, ok. Ono što ću ja sada, mi moramo da sada malo nagradimo naše gledalce. Prvo ono što delimo jeste torta iz posta sličarnice Hani. Svi znate gde se nalazi ta posta sličarnica, kod autobuske stanice. Ona se upravo renovira, biće u novom ruhu, mnogo lepša.
Što se tiče kvaliteta, tu već znamo, oni dodeljuju jednu tortu, tako da, ne znam da li pitamo doktora, hoćete li vi da postavite neko pitanje našim gledalcima? Mora neko medicinsko ili... Neko, nemoj baš neko mnogo teško, ali hajde, ako može ti padne na pamet, ako ne, onda ćemo... Pa ajde, pošto je u Ramazanu emisija koja se ime žensko pominje u Kur'anu, mislimo ih, ali koja se pominje najviše. Dobro, evo, znači čuli ste koje se ime najviše pominje u Kur'anu, prvi pet koji tačno odgovori ćete biti potencijalni dobitnici za Hani tortu, već sam vam juče objasnila, evo vi koji niste bili tu, da zbog internet konekcije nekom se prvo pojavljuje jedna osoba, nekom druga, da bi izbegli neke misli koje ne trebaju da budu tokom Ramazana, mi smo odlučili da prvi pet imena koji odgovore tačno napišemo i onda izvučemo nagradu. Pre nego što nastavimo dalje, moj vam je savjet da sad dobro pogledate oni koji su vam čestitali Ramazan, zato što je jedno od pitanja upravo za ovaj mobilni telefon koji ja držim u ruci. Zatim se vraćamo, imamo puno pitanja za doktora, naravno pročitat ćemo i vaše pitanje. Thank you.
dalje pratite ramazanski program na portalu A1. Sa nama je naravno naš doktor, ginekolog Mirza Šačić. Ovo Šačić... Teško mi da izgovorim. Ono što imamo puno pitanja... ono od jedno pitanje što interesuje i te kako porodilje jeste koju hranu smeju porodilje jesti zato što izazivaju grčeve, oni pogotovo one koje doje. Šta preporučujete, šta ne preporučujete dojiljama da jedu? Pa znate kako, dojiljama ne bi preporučio, recimo se tiče, kažu da je zdravo riba da se unosi jesti s jedne strane, ali tu ima i kategorije, recimo postoji recimo uslovno rečeno, poznasimo navode masna riba, to su recimo losos ili sardine, te ribe nisu, uslovno rečeno moram kažem zdrave, zato što sadrže u sebi određeni procenat žive koja se preko majčinog mlijeka može da se prenese i normalno do bebe, nego se preporučuje recimo, ako se već uzima riba, preporučuje se takozvana bela riba, to su znači poput bakalara, oslića, dakle te... Ta vrsta riba je zdrava, dakle što za trudnice, što za porodilje. Zdravi su, kao što rekao, normalno i te integralne žitarice. Treba voditi, naravno, računa, može se recimo unositi dovoljno, treba unositi dovoljno proteina. Što se tiče trudnoće, preporučuje se četiri jaja recimo nedeljno, zato što je u istraživanjima otkriveno da jaje u sebi sadrže holin, a holin je izuzetno bitan u tom neurološkom razvoju bebe. Zato što holin se luči se, odnosno jedan od glavnih je za hipokampus, a to je deo mozga koji je posebno, dakle, rezervisano, tako kažem, za pamćenje. Smeju bre trudnice i porodilje, odnosno dojilje da jedu slatkiša, slatko, to one pitaju. To zavisi, to normalno, ako nemaju problema sa šećerom, mogu naravno, sa dijabetusom mogu naravno. A što tiče naših tradicionalne jela, pasulj, sarma, punjene, popreke, sve to može? Pasulj može, posebno pasulj, kupus da ima vitamina C, naravno može. I trudnice i dojlje. Mogu bez ikakvih problema. Eto, znači to su neka pitanja koja nas i tekako interesuju. Jedno od pitanja jeste koliko su većina žena, pa čak i moja supruga je u obet od noći imala gorušicu. Kako se rešiti gorušicu? A postoji ona stara i to sam teo vas da pitam, da kao kad te dere kiselina, kad ima gorušica, znači beba ima dugu, mislim ima puno kose, mi nismo imali slučaje sa tom kosom, ni sa jednom, ni sa drugom bebicom, a gorušica je tekako bilo. Pa za gorušicu recimo dobro je, pogotovo u tom prvom trimestru kad su česte mušline, povraćanja, gorušice kao što sam kažeš, bitno je recimo, dobro je da se unosi badem. Badem je dobro da se izbjegavaju sok recimo od pomoranže, da se izbjegava ili preparati od paradajza, to su neke stvari koje postiču, a između ostalog i prejedanje veliko, prekomeran unos hrane postiče gorušicu, tako da treba uzimati više obroka u manjim količinama, a ne sad da kažem prejedati se ili unosi prekomernu količinu proizvode, to bez obzira šta se uzima od terapije posle da se suprimira, to ne može da utiče, ako se neko prejede, nema šanse, ne može drugačije, nego prevencija je najbolji lek, znači treba normalno da se unose nutritivni elementi i da se vodi naravno... Smeju da piju sodu? Mogu. E, super, to je mnogo bitno. Pre nego što se vratimo na ova pitanja gde pitaju gledateljke vezano za ono što ih zanima, ono što mene zanima, evo da iskoristim priliku, jeste ti si veoma mlad. Kako stvarno gleda sredina, kako gledaju tvoje kolege, kako gledaju trudnice, porodilje koje dođu i kažu mladi, da li kažu ma ne, nećemo kod ovog mlado, kakvi on početnik, ili kako to funkcioniš, obzirom da ja znam da ti imaš puno... Ima tu dosta dobrih, da kažem, uslovno drugara, prijatelja koji imaju poverenje u mene, zato što se znamo još od detinjstva, ono što se kažeš, iz čaršije smo. Tako da dosta ljudi je s te strane okrenuto ka meni, bez obzira na mladost, sigurno ima ljudi kojima ta mladost baš, da kažem, ne odgovara, nego više imaju poverenje, što se kaže u starije lekara, dobro, to je sve legitimno i normalno, ali prihvatljivo je, mogu da ti kažem, prihvatljivo imam, hvala Bogu, zadovoljan sam sa poslom, ima pacijenata, zadovoljan sam u tom smislu, tako da u poslednje vreme sve manje se ističe ta mladost, gleda se stručnost i kvalitet. Upravo sam to teo da kažem, mnogo je bitno stručnost i kvalitet, obzirom ako hoćemo da budemo iskreni, opet ona stara izreka na mladima, sve to staje obzirom, i ovi stari ginekolozi su bili mladi, oni su prolazili kroz ovo. Da, koliko ti je bita ta podrška, koliko ti tvoje kolege, stariji,
pružio podršku, obzirom da znamo, skoro smo imali prilog da je tvoj Amidža otišao u penziju. Žao mi je što nismo pripremili taj prilog. Ne znam da li kolega može da nađe taj prilog, možda malo kasnije. Otišao je u penziju. Koliko ti je bila bitna njegova podrška? Evo, iskreno da budem, ja sam mislio da ti je on otac, većina misle, obzirom da je ista struka. Dobro, to mi je Amidža. Otac mi je Mirsad, kardiolog. Oboj su se lavim ovim putem, puno ih pozdravljam, a Sead mi je posebno našao kao podrška i za neke moje, da kažem, uslovno rečeno dečije bolesti. Ja sam već 10 godina tamo na odeljenju, tako da uvek je bio kao ta neka... Ja bilo ono čvrga, radite pa, tako, dobro, radite dobro, ovako. Ovo je tako, verbalna čvrga sigurno jeste i ono, bilo je situacija kad je ono kao uspori pri koši, ne može to mlaci, ali stvarno mi je značio u svakom smislu i veliki gubitak i za ginekologiju i akušerstvo Sanžaka, što je on, mislim, sve u svoje vreme, došlo je vreme za penziju, stvarno dao je mnogo toga ovoj oblasti, žao mi je zbog njega što više nije tu. Ali ima podrške od starijih kolega, svako na svoj način to gleda, ali ima kolega koji stvarno gledaju da nam pomognu i stručno i da nam ovu svu situaciju, odnosno situacije kroz koje prolazimo i koje su neminovne sa sazrevanjem, pomažu nam da što pre prođemo kroz to i da budemo, da kažem, poput njih uspešni i stručni, profesionalni. Čini mi se da sad na ginekologiji ima par vas mladih. Ima nas i to su sve sigurno i dobri su momci, ima i muški i ženski, naravno dobri su i devojke, pozdravljaju ih ovom prilikom. Uglavnom, mislim da je svetla budućnost pred nama, vidjet ćemo sve se to dela, da pokažu da sad puno ne prišemo. Evo, da mi se, evo, mi ćemo naravno napraviti drugu emisiju gdje ćemo govoriti upravo o tim mladim lekarima. Imamo puno pitanja, evo jedno pitanje, koliko su, već smo malo to pomenuli, hajde da budemo konkretni, koliko su bitni vitamini u trudnoći? Pa sam taj nedostatak, znači, vitamina, najveća potreba, skratim priču, najveća potreba u trudnoći, u samoj toj trudnosti, dakle za vitaminima je, za vitaminom recimo B6, ceo taj kompleks vitamina B, najviše vitamin B6, zatim vitamin D i vitamin E. I treba gledati, dakle, da se što kroz namirnice, dakle, što kroz suplemente neke koji su dodaci ishrani, to su proizvodi koji su ono... A koliko je opasno, da li je opasno u stvari i koliko, ako je opasno, preterati se u nošenjem ti vitamina, možda imamo trudnica koje su možda plašljivije, malo paniče, pa onda da li može biti opasno ako se unese velika količina? Pa ima tačno, uvek treba da se konsultuju sa nama, sa strukom, sa svojim izabranim ginekologom, da im se objasni na koji način i u kojoj dozi mogu da unose, što kroz ishranu, što kroz lekove, odnosno suplemente. Recimo folna kiselina se unosi u dozi od 400 do 600 mikrograma dnevno i treba, dakle, veoma je bitna za sam taj razvoj neurološki bebe i ona neka se, odnosno čak i preporučljivo se uzima 2 do 3 meseca pre, jer deluje na razvoj neuralne cevi i uzima se uglavnom do 12. nedelje. I bitno je, kažem, zbog tog neurologskog aspekta razvoja bebe. Smije li folna kiselina da se pije pre trudnoće? Pa ovo, kao što već rekao, smije da se pije, znači preporučuje se po... Znači, preporukam Svjetske zdravstvene organizacije 3 mjeseca, dakle, može pre trudnoće da krene se pije u toj, dakle, dozi od 400 mikrograma u toj početnoj dozi. A što se tiče ti rentgenskih snimanja, obzirom da je sad bila korona, mislim, trudnice su stvarno bile u nezavidnom položaju, ako govorimo o tome da nisu mogli možda da snimaju pluće, da li su u stvari smeli da, kad su u trudnoći da snimaju pluće i slično? Pa samo ako je stanje nužno zahtevalo i stvarno se inače izbjegava, recimo, samo je dozvoljeno kad se gleda stručno u drugom trimestru, recimo, može da se dozvoli snimanje, rengensko snimanje zuba i to sa ovim savremenim aparatima koji imaju uslovno rečeno taj uzak stop zračenja i neće da oštete ni, ima da se na delu loše ni na trudnicu, ni na plod. Tako da se izbjegava, sem u nekim izuzecima, u nekim slučajima kad je korisnije, kad je veća, dakle, korist nego šteta. Pre nego što nastavimo dalje, ja imam još poklona za vas. Znači, idemo na sljedeći poklon. U pitanju su Novix Clean, proizvodnja kućne hemije. Znači, znate da su iz Pazara, to sam već juče rekao i meni je mnogo drago. Ne znam da li tvoja supruga koristi ove proizvode, ali
savjetujemo da je koristi. Evo ona kaže da koristi i tekako i kaže da ih se sviđaju. Znači, eto vidiš i vi znate za Novix. A oni se nalaze znači u ulici Samodrađujem, Donji Aleksinac, 27B, 36300 Novi Pazar. I večeras poklanjamo set ovih deterđenata. Hajde, ne znamo, hoćemo li još neko pitanje? Ajde, doktore, ti da budeš danas za pitanja. Koje pitanje možemo da postavimo njima za... Ajde, da vidim šta bi mogli. Može bilo koja... Bilo, nebitno je šta. Mislim, mi pitamo razna pitanja. Sve što ti padne na pamet, ili ako ne možeš trenutno da se setiš, imamo još nagrade da nešto ja kažem. Ma ajde, može nešto jednostavno. Kad je osnovan Novi Pazar, nešto sad... Bravo, evo kada je osnovan Novi Pazar, prvi pet koji odgovori će dobiti, ne prvih pet, pardon, da se pogrešno zove, prvi pet će ući u trku da osvoje nagradu, da se pogrešno ne izrazim. Ono što je još mnogo bitno istaći, i generalno kada su trudnice, kada su prve trudnoće u pitanju, žene vode računa, kada je već druga, treća, četvrta, malo manje vode računa od tih 9 mjeseci, čini mi se da sad me interesuje tvoje iskustvo, koliko često obilaze ginekologa, koliko je bitno da često obilaze ginekologa, jer uvek se vode iskustvom onim, aha, bilo mi je kao sa prvom, u stvari svaka trudnoća je za sebe. Jeste, kao što kažeš, žene, svaka trudnoća je stvarno priča za sebe. I dešava se da trudi se nekad olako shvate, pogotovo ako su prve dve trudnoće, ako su prošle kako treba, onda misle, ajde, to će da se nastavi, sve će da bude kako treba i u ostalim, a dešava se često puta suprotno, dešavaju se spontani pobačaj nakon toga, tek nakon tih spontanih pobačaja otkrije se uzrok, to je dakle malo i neozbiljno s jedne strane, mada s druge strane, razumijem, sad i žena neko možda nema ni finansijskih sredstava, sve to iziskuje i vreme i finansijska sredstva, ali treba u svakom slučaju, svašta sam se i nagledao i doživao kroz struku, kroz profesiju, kroz karijeru, tako da u svakom slučaju prevencija je najbolji način, odnosno nešto prevenirati da bi se došlo do, hvala Bogu, do najlepšeg, po meni najlepšeg čina na svijetu, odnosno rađenja, to je najveća blagodat koju je Allah dao. Istina ću da kažem, stvarno je jedino odeljenje u opštoj bolnici gde odeš, uglavnom odeš i odi vratiš te radostan, ove ostale nećemo da pominjemo, ali moram da pominjem jednu i tekako, u stvari nije prijatna tema, ali moramo da se dotaknemo i te teme, jeste i da žene moraju da vode računa o tome, jer različite bolesti se pojavljuju. Kakav je tvoj savjet po tom pitanju, obzirom da čini mi se svest naših, ne samo u Pazaru, nego uopšte u Srbiji, čini mi se nije na dovoljnom nivou podignuta da žene trebaju češće da idu kod ginekologa, ne samo kada je u pitanju normalno, ne samo trudnoće, nego tu treba redovno i pregledi tipu Papa Nikolau da se rade makar jednom godišnje u zavisnosti od nalaza da se ponavljaju dalje, treba redovno se rade brisevi, da se priča, počeo recimo od maltene sad već da neću sad da kažem nažalost da ili ne od osnovnih pa nadalje da se stiču ta neka znanja vezano za polno prenosive bolesti kako da bi se to suprimiralo da ne bi došlo do nečega da ljudi, maltene mladi ljudi da ne može u nekom trenutku da im se pomogne dovoljno zato što nisu na vrijeme informisani. Tako da treba taj program sigurno da se počne od omladine pa nadalje pa na kraju i do samih žena da se što kroz, kažem, kroz neke programe koji imaju nacionalni program vezan za rak dojke, rak grlića, materice, to se sprovodi, ali ne u dovoljnoj meri jer se u našoj sredini postoji, to su tabu teme, razumemo se, koje nisu prijatne za razgovor ovako, možda nisu prijatne čak ni za Ramazan ovako, a i van Ramazana se izbjegava da se priča o tome. Istina, ali to je tema o kojoj tekako treba da se priča. Mene samo interesuje da mi kažeš na koliko tvoj savjet treba da idu žene kod ginekologa radi preventive. Na koji je to vremenski period kojem ti savjetuješ da to bude? Ma, jednom godišnje obavezno. To je znači nešto ono što se kaže što mora da se iznese i da se koliko god je neprijatno da se ode bolje da se na vreme neke stvari kao što kažem preveniraju nego nekad u nekim situacijama ne pomaže posle ništa, ne može ni da se izleči, ima stvarno svakakvih mislim kažem, ima svašta sam doživao, imamo sad jednu koleginicu iz naše kolektiva
koja nažalost nije trenutno dobro, nadam se da će da bude dobro, evo ovim putem je selam i želim je da se oporavi, nadam se uz Allahovu pomoć da će sve da bude u redu. Nadamo se mi, evo dobijemo za nju Ramazane, da će sve da bude u redu kao i za sve bolesne. A mi pre nego što nastavimo i dalje sa vašim pitanjima, idemo na jednu muzičku numeru, tačno u pitanju je Ilahija, pa se zatim vraćamo u studiju. Play On vam predstavlja. Oh,
Vi dalje pratite ramazanski program na portalu A1. Evo, mi smo malo pre pomenuli njegovo Kamidžu, njegov odlazak u penziju. Ekipa portala A1 je to snimala, pa evo, mi ćemo sada pogledati zajedno taj prilog i onda ga možemo zajedno prekomentarcati, obzirom da su kolege pripremile iznenađenje za njega i stvarno je sve izgledalo lepo. I još plus, nismo samo mi snimali, nego su svi mediji propratili ovaj ispraćaj u penziju. Gledamo prilog. Odlazak u penziju je za svakog čoveka jako bitan trenutak u životu. Danas je Srbija bogatija za još jednog penzionera, uz čiju pomoć je mnogo, mnogo dece došlo na ovaj svet. Danas pričamo o jednom posebnom doktoru. U velike ljude i stručnjake spadaju oni koji za vreme svog radnog veka iza sebe ostave velike stvari. Jedan od takvih je i doktor Sead Šačić, koji je u opštoj bolnici u Novom Pazaru radio skoro 40 godina. Ja sam 83. godine počeo da radim, 39 godina, a na ovo odeljenje sam ušao 88. godine. Tako da, eto, iza sebe imam impozantan broj i porođaja i operacija. Jedan je od onih lekara koje su ljudi rado sretali, što potvrđuju i brojke. Zahvaljujući ovom doktoru, nekoliko hiljada beba je bezbedno došlo na svet. Ja lično imam evidenciju koju sam vodio, da to je 12.000 porođaja. Znači, imam iza sebe i operisao sam oko 3.500, nešto malo preko 3.500 žena. Tako da, eto. Radni vek ovog velikog čoveka je zvanično gotov. U ovih 40 radnih godina stalo je mnogo lepih uspomena. Jedna doza sete postoji, što je logično, ipak je to kraj jednog perioda, jedne životne epohe, jednog perioda i sad početak nove epohe, ali se rado sećam svih. Interesantno da ja uglavnom volim da kažem da pamtim lepe stvari. I rado se sećam saradnje sa kolegama, svih onih slučajeva gde smo morali da se angažujemo svi, ili makar više nas, da bismo rešavali probleme koji su nekad bili teško rešivi. Procenat komplikacija koje smo imali nije veliki, nije ništa veći nego u vrhunskim kliničkim ustanovama u Srbiji, tako da, eto, mislim da taj deo međuljudski odnosi, saradnja s kolegama, drugarstvo, druženje, eto, uspesi u struci, to je ono čega volim da se setim. Kolege iz opšte bolnice o doktoru Šačiću govore sa puno ljubavi i poštovanja. Ja bi pre svega u svoje lično ime i u ime svih babica ginekološko-akušerskog odeljenja doktoru Seadu poželjala sretan odlazak u penziju, da mu poželimo puno zdravlja, sreće i uspeha. A što se tiče lično doktora Seada, nas, ja lično i moje koleginice već 40 godina, ja 31 godinu radim sa njim, ja bih samo poželjela da svi lekari koji dolaze na našem odeljenju da slede njegov put, da bude 1% kao doktor Sead, što je bio jedan izuzetno pažljiv, jedan dobar lekar, izvrstan lekar koji samo mlađi treba da uče od njega. Doktor Sead je jedan od najstarijih ginekologa na našem odeljenju i zaista stvarno mogu da kažem sve reči pohvale za njega. Na mene je ovako najviše ostavio utisak njegov odnos prema mlađim kolegama sa puno poštovanja, a o stručnom delu da ne govorim, stvarno nas je naučio mnogo. To je jedan izuzetan prvo stručnjak i dobar čovek, što je najvažnije. I što se tiče porođaja, odnosa prema pacijentu, prema ženi, on je tako bio nežan, znao je svakog trenutka i svakog momenta šta treba da kaže ženi u toku porođaja. Mi smo to uglavnom sledile od njega. On je nesebično pružao stvarno znanje koje je ogromno i što je najvažnije, naučili smo odnos prema pacijentima je stvarno bio fantastičan i doktor Sead, stvarno kod mene je najviše fascinirao
kod njega jedna velika mudrost i ogromno znanje. Penzionisanje za doktora Seada Šačića znači da će sada imati više vremena za sve ono što je zapostavljao zbog požrtvovanosti poslu. Prekovremeni rad, naš dežurstvo i pripravnost su nam oduzimali mnogo vremena i zbog čega je trpela uglavnom naša porodica. Sad ću imati više vremena da se posvetim porodici, pre svega unučićima s kojima ovako osjećam posebnu radost kad provodim vreme s njima, ali ću u struci ostati i dalje u određenoj meri u onoliko koliko to bude u skladu sa mojim mogućnostima. Ono što je sigurno, opšta bolnica ostaje bez velikog stručnjaka i čoveka, ali iza njega ovde ostaju svi oni koji su imali priliku da uče od njega. Iako sam ja rekao doktoru da ću da ga zadržim neki desetak minuta, ali takva je tema da ne mogu da ga pustim još. Evo, doktor, još ovaj set pitanja i puštam vas da idete kući. Ono što je interesantno jeste, sve više ginekologa preporučuje taj double i triple test, pa se malo žene uplaše. Šta u stvari govore i zašto toliko preporučujete double i triple test? Govorim generalno o ginekolozima. Pa, korisna je stvar u smislu toga, pokazuje verovatnoću, ali samo verovatnoću statističku za određene trizomije poput Downovog sindroma. Šta to u stvari znači? Da li to znači, na primjer, ako ja dobijem taj rezultat, je li taj meni rezultat pokazuje da moje dete sigurno dobija nešto ili mi samo kaže vaše dete ima mogućnost da lupam 70% dobije taj? Samo pokazuje statističku mogućnost, a da bi se dalje da bi dalje bili sigurni da li je to tačno, ta statistička verovatnost će, da li se odnosi baš na tvoje dete, odnosno u principu na nečije dete, treba dalje da se rade, mogu da se rade prenatalni testovi. E, to je vrlo interesantno, čuo sam za prenatalne testove, šta je u stvari to? Evo, za sve one koji ne znaju. Pa, prenatalni testovi mogu da se rade od 10. nedelje trudnoće, iz krvi se uzima uzorak i na osnovu toga se određuje, pa 99,9% je tačnost tog testa i na osnovu njega može da se odredi koja je neverovatnoća, nego da li dete recimo ima Downov sindrom ili ne. Ali čak i oni treba da se potvrde sa protokolarnim stvarima vezano, recimo ako se preko tog prenatalnog dobije rezultat, onda mora sa amniocentezom, mora dakle dalje da se ide, da se odradi, ima tu naš protokol koji postoji da bi se potvrdilo definitivno da je u pitanju recimo dete koji ima Downov sindrom. Tako da nije ni on krajnja instanca, ali on daje 99%. Ali to je ono što na kraju roditelji dobiju, ono da pucaju balone, da li je muško, između ostalog, da ti dobijete i poklon. I tome može da služi za određivanje pola, ali ipak služe za ove korisnije stvari vezane za empatije. Evo, pored da idemo malo za kraj to lepše, koliko ti testovi pokazuju, pošto smo gledali ono pucanje, da li je muško, žensko, je li verovatnoće velika da pogađaju kada je ono... 100%, što ga tiče, to je 100%, je 100% tačno. Nisam imao iskreno slučaj do sada da je bilo, da je pogrešan po. Tako da oni s toga tiču 100% su tačni i pouzdani. Ja mislim da smo sve teme koje smo imali za sebe u ginekologiji, ako smo nešto zaboravili, ti možeš da dodaš i na kraj neki savjet svim ženama, može naravno i trudnicama i dojiljama, ali naravno svim ženama. Pa pošto nam je tematika vezana bila za post u trudnosti, onda samo bi na kraju izneo, to je, rekao sam nešto se pitanje, citirao bi čak iz Sure Lukman, ajet, majka ga nosi, a njezino zdravlje, odnosno njeno zdravlje trpi. Treba ipak da se vodi računa pre svega o zdravlju trudnice i bebe. Znači, nema potrebe da se nešto trpi na uštrb naše zdravlje, da se nešto radi, nego na prvo mesto treba da je zdravlje pacijentkinje, odnosno trudnice, a samim tim kasnije i da se gleda rast i razvoj bebe sa tim da bi iznela trudnoću do kraja i da bi rodila živo, zdravo i pravo dete i tako obradovali sebe i svoje bližnje, tako da ne treba ništa da se trpi, to je moja poruka, nego ko može da podnese post na pravi način, neka posti, ako ne, nema razloga da trpi, nego ipak postoji nešto što je preče, a to je zdravlje trudnice i možda zdravlje, ako Bog da inšala, kad se porodi tebe. Biće Ramazana. Hvala, doktore, puno na ovom gostovanju. Sa nama je bio, znači, naš
mladi ginekolog, moram tako da kažem, i čuli ste sve što je on imao da kaže za temu oko trudnica, oko porodilja i uopšte žena, tako da je njegov savjet, a i savjet Svetske zdravstvene organizacije, da žene treba bar jednom nedeljno, jednom godišnje i da se da odu do ginekologa i pregledaju se kompletno. Mi sada idemo na jednu pauzu, čini mi se evo iz režije kažu da nam je Lejla spremila neki prilog, gledamo prilog naše koleginice Lejle iz Connect televizije i vraćamo se u studiju. Sasvim spontano uz svoje talente i umeća formirali su novopazarski rock'n'roll band. Iako su na samom početku pričali su nam o svojim usponima i padovima, ali ipak rešeni da se održe i nastave putem kojim su krenuli. Sasvim spontano je band nastao. Znači, Hamza je kupio gitaru, ali prije toga smo i ja i on svirali akustičnu gitaru možda pola godine. Trebao sam da zamijenim žice na akustičnoj. I pokazao mi ovaj Elvir što prodaje gitare, električno, i ja sam se zaljubio, znači, ono, na prvi pogled, ljubav je bilo na prvi pogled. Krenem u gitarom, bas, bubnjevi, glas, tekst i polako počnemo, vežbamo. Po 2-3 sata trudimo se, znači, maksimalno. Patimo se, upotpunjavamo se, stalno skrećemo pažnju jednom drugom, grešiš ovdje, grešiš ovamo. I deremo se, skačemo i pevamo svi zajedno, imamo i prateće vokale koje sami izvodimo, ono, sve. Ko ste vi? Šta ćete vi ovdje? Ako biste i vi da saznate ko su oni i šta će ovdje, predlažemo vam da pogledate celu emisiju na kanalu Televizije Connect i ostanete uz portal A1. I kao što smo obećali, imamo još nagrada, naravno sa nama je i frizersko-kozmetički salon Studio Land, nalazi se pod Hamam, 7. juli, kod Zogić ordinacije. Znači oni dodeljuju jedan tretman, da li je to tretman kose, zatim puder obrve, trajna šminka, nadogradnja trepavica noktiju, depilacije, sređivanje obrva itd. Sve to znači ima u frizersko-kozmetičkom salonu Studio Land koji se nalazi pod Hamam, 7. juli kod Zogić ordinacije. Znači, naše koleginice su Ajše je bila i mogu ti reći i Lejla i kažu da su zadovoljne, ja njima verujem na reč, a mi ćemo uskoro ići u taj salon da uradimo prilog o njima, ali o tom potom. Amela je sa mnom. Amela, koje ćemo pitanje da postavimo vezano? Pa evo sad slušam reklamu, ja bih ipak postavila gde se nalazi studio lepote, odnosno LED. Pitanje za sve vas, 5 najbržih, svakako znate već pravila. Znači kozmetički, frizersko-kozmetički salon LED, gde se nalazi, evo rekao sam 3 puta, nadam se da nije teško i da možemo, a sve vreme razmišljam šta će da bude, ali nećemo sad, odgovarajte vi na ovo pitanje. Evo da vam dam još malo vremena, zamolit ću u režiju da opet pusti naše sponzore kako biste pažljivo gledali i osvojili ovaj mobilni telefon koji je kod mene u rukama. Gledamo sponzore i zatim se vraćamo u studiju. We'll be right back.
Evo nas opet u studiju. Amela, znači, hoćemo li izvučemo mi prve nagrade pre nego što damo pitanje za ovu poslednju nagradu. Jesi ti ubacila ovde? Šta smo ovde Jeste, ubacili? Jeste, tu smo bacili torta koju dodeljuje poslastičarnica Hani. Hani. Pet prvih. Pet prvih, evo. Hoćemo li sada da idemo, ajmo ono naše, ovaj, ajde. Prvi. Kone, ko nije neće, da, jeste. Ko nije osvojio. Da, ajde idemo. Ajde. Tortu, nažalost, nije osvojila Alema Kološinac. Alema, više sreće drugi put. Već sutra može. Istina, da, istina. Da, znači, nemojte da... Da, da tugujete. Da, da odustajete, tako, tako. Biće, biće, naravno, nagrada za sve. Ko nije? Tortu nije osvojila Hana Ena. Hana Ena, evo, hajde sad ti ajde, nekom. Ajde, ja da znam dvojiti i onda pobednika. Ajde. Mersiha Plojović, nažalost, nije. Evo, ja ću još jedno. Džajlan Reč nije. I evo, Amela, izvoli ti izvuci. I ko je dobio? Tortu koju delja poslastičarnica Hani osvojila je Belma Halilović. Belma Halilović je osvojila tortu. Belma, čestitamo. Svakako. Što bi naši rekli, svaka ti slatko bilo. Idemo dalje. Hoćemo li za Novix proizvode? Novix. Ajde, hoćeš li sad ti jedno su ajde, znači ja ću prvi da ja posle izvučim. Znači prvo izvlačimo, da znate gledalci, oni koji nisu dobili. Da vidimo ko je prvi. Enes Župljanin nije. Ajde, ja ću dva, pa onda ti dva. Da, može. Nerko Hajerija Čeklić, da. Ako sam dobro. Ajde, sad ti dvoje koje nisu. Ajde. Novix proizvode, nažalost, nije osvojila ni Semira Mujović. Semira, svakako već sutra možeš da učestvuješ, osvojiš pred nagradom. Svakako Novix proizvod nije osvojila ni Kima Murić Hamzagić. A ko je osvojio? Ertan Totić. Novix proizvode, Ertan Totić, čestitamo. E, ovdje ćemo staviti svakako. I koje još imamo nagradu? Tretman. Tretman, tretman, da, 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 da. Ovdje imamo četiri. Frizersko-kozmetički da. Salon Land. I, ajmo da izvučemo ko je dobitnik. Ajmo. Znači, sad izvlačimo ko je dobitnik. Ko je osvojio tretman? Tretman je osvojila Meliha Brničanin-Hajrović. Znači, čestitam. Možeš da biraš jedan od tretmana. Koje nudi frizersko-kozmetički salon Land? Evo, nadam se da ste opet gledali, evo opet malo da se igramo vezano za ovaj telefon. Evo sada, znači, ovaj telefon dodeljuje naš prijatelj Winsoft. A, pitanje glasi, od svih naših slajdova, reklama, koji poreduje Winsoft od pozadi? Znači, od poslednjih reklama, pa na gore, koji je on po redu za ovaj telefon? Odgovor nije težak. Prvi pet ulaze u borbu za nagradu. Idemo na jednu muzičku numeru dok vidimo kako ste vi odgovorili na ovo pitanje, pa se vraćamo u studio. Play On vam predstavlja. Uzdiže se rajska ptica kliknu glas. Bog je jedan. Bog je vječan, on je spas. Veseli se ljudski rode sviće dan. Rođen je za vjesnika odabran. Selam alejk miljeniče, merhaba. Ljepšeg dara ljudskom rodu ne treba. Odabran si među ljudima pred Bogom. S odanošću ustajemo pred tobom. Dobro nam došao najveći sine, ajakskog roda i domovine.
stari plemiću, Hašimoviću, Kureševiću. Tebi za ljubav ljudi se druže, da čovječanstvu zajedno služe. Suri Israfil kada zapuše, pute se naše, uznaće duše. Salala Rabbuna, ale nuri mubin, Ahmede Mustafa, Sayyide al-Mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, al-Bashir, al-Nazir, al-Siraj, al-Mumir, khatam al-Anbiya, ashraf al-alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salli ya Rabbi wa sallim, Allah al-Nabi khayr al-bariya. Salli ya Rabbi wa sallim, Allah al-Nabi khayr al-bariya. Slušajmo i milosti hitajmo, naređeno slušajmo i milosti hitajmo, komu boli pjevajmo, Allah, Allah recimo, komu boli pjevajmo, Allah, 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 Allah recimo. Ovaj put ste tačno odgovorili, puno vas, tako da je mnogo lakše, ali zato
vidjet ćemo ko će od vas da bude najsrećniji. Evo Amela, molim te, uzmi, evo ja ću u stvari. Evo Amela će da bude ta koja će da izvuče srećnog dobitnika, ali ćemo da idemo sistemom eliminacije, tako da Amela, pa hajde da vidimo ko prvo neće dobiti telefon. Telefona je, nažalost, nije osvojio Isović. Nemam baš ovde ime, zato što mi je nešto iz režije nije u redu. Dobro, Isović, ali verovatno znate ko je Isović. Iz režije ćemo posle dobiti... Da, puno ime, jer je... Ajde, molim režiju, evo kritike za režiju, pošto inače su iz režije mnogo oštri, molim režiju da se ovakve greške ne dešavaju, da mi sad malo njih kritikujemo. Nažalost, telefon nije osvojio ni Irfan Radičević. Sad je već ono... Da, hoću da vam kažem još jednu mnogo bitnu stvar, jeste da uskoro dodeljujemo i kauč, i tepije, i tablete, tako da ima puno razloga da budete i dalje uz nas. Meni je sve teže i teže da izgovorim ime. Ko nije osvojio? Nažalost, nije osvojio ni Mirza Mimi Zahidović. Više sreće svakako, drugi put. Možda i još dva imena. Dva imena, hajde da i dobro. Evo ga. I, hajde, hajde nemoj da gledaš, nego kreni tamo i šta izvučeš. Hajde, idemo da. I, ko nije dobio? Nažalost, telefon je osvojio ni Džejlan Reč. Enese, hoćeš li ti da pročitaš ime? Neću, nego ćeš ti. Ajde, znači vidimo ko je dobitnik. Nažalost, ni Džejlan Reč nije dobio telefon. Ide, vidimo ko je. Naša srećna dobitnica večeras ovog mobilnog telefona jeste Ilda Šabanović. Ilda Šabanović je dobitnica mobilnog telefona. Ilda, čestitamo. Evo, ipak je telefon danas otišao iz našeg studija. Znači, Ilda, samo da znaš, Mišlo, kako, Šabanović, da. Imaš 3 dana da dođeš do nagrade, ukoliko ne dođeš, mi opet delimo ovaj mobilni telefon, tako da 3 dana ti je dovoljno, čak i ako nisi u Pazaru, čak i ako si u Nemačkoj, pa i u Kanadi nekako bi došlo da za ovaj telefon. Poštovani gledalci, eto, sa ovom nagradom završamo današnje druženje. Nadam se da ste uživali sa mnom, sa mojom koleginicom Amelom, sa našim gostom i da vam je bilo ugodno, da smo dodelili vredne nagrade. Naravno, ima tu još puno nagrade, kao što vidite u našem studiju. Sve je to isključivo za vas. Ostanite i dalje svakog radnog dana od 17 sati do 18, pa i pređemo malo 18 i 11, ali upravo da bi podelili sve ono sa vama. Ja ću sada ovu emisiju da odjavim, ali neću u stvari ja, nego ću to prepustiti mojoj koleginici Ameli, da nas ona odjavi. Od mene toliko. Pa šta da kaže mene se za kraj, ti si već rekao da nas prate svakog radnog dana od 17 do 18 časova. Svakako očekuju vas vredne nagrade od naših sponzora, svakako tu su i pravila gde nagradu možete da podignete u naredna 3 dana i da svakako sa sobom ponesete neki dokument, da ne šaljete decu. Do gledanja. Bravo.